škole šaha u Vranju, koja ima dugu tradiciju i njene polaznike, neki su malo duže tu, neki malo manje, ali svi su uspešni, sva deca uspešna. Inače, škola šaha iznedruje takvu decu. Dobar dan i dobrodošli svima. Dobar dan. Nismo se nešto viđali zbog ove korone, prosto, eto, takve su bile okolnosti. Nadam se da će ovo sve to onako da dođe na svoje, pa ćemo se malo češće viđati, ali to nije umanjilo rezultate ove dece koje su postigli. Nego da krenemo prvo da se oni nama predstave, morat će dame. Prvo, ako se slažete, izvoli. Ja sam Milošević Justina iz Beograda i treniram u šahovskom klubu Delfin i Mala Rokada u Beogradu. Dobro, koliko godina imaš? 10. A sa koliko si krenula da igraš šah? Pa sa 7. A zašto baš šah? Svidelo mi se i... Ostala je na tome? Da. Dobro, da imamo tvoju drugaricu. Ja sam Ivo Mladenović, ja treniram ovde u Vranju, u klubu šah, klub Vranje. Koliko godina imaš? 10. Dobro, a sa koliko si krenula da igraš šah? Od početka ove godine, februara. Od početka ove godine? Da. I već imaš nego boga mi, rezultati su ti vrhunski, ali o tome ćemo kasnije. Ja sam Nikola Bojčić, student Pravnog fakulteta Univerziteta u Beogradu, imam 22 godine i u šahovskom klubu Vranje 1923. godine sam na profesionalnoj obuci za šahovskog sudiju, a možda jednog dana za šahovskog operativnog trenera. Bravo, bravo. E pa Zorane, da mi podsjetimo naše gledaoce koliko dugo postoji škola šaha u Vranju i koliko dece je prošla kroz vašu školu? Pa ovako, škola šaha punih 15 godina je navršila, nadam se, uspešnog i zadovoljavajućeg rada. Ona je, kroz školu šaha je prošlo dosta dece, samo u prvoj godini je preko 400 njih, tačnije 430 za prvu godinu rada, od kojih se je duže od jedne godine zadržalo njih 80. Fin. Kažite mi, kako da dođu deca do vas? Pa, mi imamo svoj sajt, znači imamo kao Šahovski savez Pčinjskog okruga Vranje, tu postoje, znači, kontakti, imamo svoju prostoriju koju smo dobili zahvaljujući lokalnoj samoupravi, izuzetno je lepo opremljena, možda i najsavremenija u Srbiji. Gde se nalazi? Ulica Partizanski put, ispod gradske biblioteke. I kada mogu deca da dođu do vas, s obzirom da imate ok kontakt telefona, verovatno na vašem sajtu, i tu je po dogovoru, jel? Po dogovoru i svakog radnog dana, redovni termini su sada od 19 časova, bili su od 17.30, ali svakog radnog dana i po dogovoru radimo individualne, grupne treninge i tako dalje. E sad, moram da pitam devojčice, kako izgleda jedan trening? Individualni, a grupni? Koja je razlika? Pa, kada dođu malo više dece, trener nama objašnjava neke pozicije, a kasnije nas pusti da igramo međusobno, da bi vežbali. Da. Dobro. Koliko se razlikuju treninzi u Beogradu od ovih treninga ovde u Vranju? Po čemu? Ili ima uopšte razlike? Pa mislim da nema. Da je sve isto, jel? Da, možda ovde zato što je malo više dece dolazi i... Zanimljivije. Zanimljivije je, da. Dobro. Što je ono što vas deca prvo pitaju kada dođu da se upišu u školu šaha? I interesuje me da li deca dolaze po preporuci, da li su možda od roditelja dobili neku sugestiju ili prosto vole? Nema pravila. Nema, ja? Znači, ko želi da trenira šah, nađi način. Evo, recimo, Nikola je krenuo sam, dugo vremena je tražio gde je šta, kako je klub, on je iz Vranjske banje, studira u Beogradu i po preporuci je našao klub. Da, tako je. Po čijoj preporuci, ako mogu da znam? Možete, naravno, nije tajno. Vidite, ja sam šah krenuo da igram od malena. Međutim, nije imao ko da me usmerava, ko da me uči, ko da usmeri te moje napore i to moje angažovanje. Pa sam ja
počeo da odlazim u stara penzionarska udruženja. Bravo. Da gledam penzionere kako igraju šah i možda nešto od njih naučim. Zato što su oni, eto, stari, iskusni, barem sam ja tako doživljavao, imaju neku šahovsku kulturu i neko šahovsko zvanje. Onda sam tamo upoznao čoveka koji je rekao, ti si talenat, ti želiš da treniraš, želiš da učiš o šahu, ja ću tebi preporučiti čoveka koji vodi šahovski klub Vranje, jednog od najstručnijih, ne samo u Vranju, nego i celom Pčinjskom okrugu, čoveka koji ima šahovsku titulu, ima šahovsko zvanje, operativni je trener u šahu, javi se njemu, on će te dalje usmeriti i on će raditi sa tobom. I naravno, kad sam se javio mom treneru, od tog prvog dana, pa do dan danas, ja se, verujte mi, nisam pokajao, zato što sam naišao na pravog čoveka, koji je prepoznao moj talenat, video je da sam dobar u tome, a ono što čak mene više motiviše da radim, jeste taj šahovski trenerski posao. Znate, ja sam u šahu dobar, ali mislim da ću biti još bolji kao šahovski trener, a i šahovski sudija, zato što to ide jedno sa drugim. Znate, ne možete odvajati ta dva, da kažem, zanimanja. To ide jedno sa drugim. To ide jedno sa drugim. Kada vi postanete šahovski trener, vi automatski stičete i teorijska i praktična znanja da budete i šahovski sudija. Koliko je dugo potrebno vremena da biste postali prvo šahovski sudija, onda trener? Pa vidite, ste mlad čovjek. Da, imam 22 godine. Pa vidite, učenje je lako, relativno lako, zato što vi na obuci za šahovskog sudiju možete naučiti sva pravila i možete lako položiti, ali je problem što vama nedostaje praksa. Vi morate izlaziti na turnirske mečeve, morate pobeđivati, morate doživeti tu neku, to neko posebno šahovsko iskustvo koje vam omogućava da se vi sutra, kad budete sudija, stavite u ulozi sudije, da vidite kako sve to funkcioniše. Tako da se ja nadam da ću jednog dana, ne verujem da će to baš biti bliska budućnost, zato što me očekuje još dosta posla, ali verujem da ću jednog dana uspjeti u tome, već sam na dobrom putu. Prvi korak sam učinio kad sam upoznao mog trenera, mog mentora, a sve ostalo je jednostavno na meni, na mom radu, tome koliko ću ja da radim i koliko ću da se trudim za to što želim. Eto, Nikola je dobar primjer za ono ko ima želju i volju, nađi načina da uspe, zaista. Talenat je mnogo bitan što se tiče šaha, ali koliko treba raditi? Ovako kažu, radi 90%, talenat 10%. Samo volja i upornost. Kažu, prvo merilo inteligencije je borbenost. To da znate. Isto i u životu i u šahu. Ukoliko lako odustajete od nečega, nikada nećete uspeti u svojim nastojanjima. Dobro, da vidimo sada sa devojčicama, a naravno i sa postavom i sa Nikolom, takmičenja na kojima ste bile, koje takmičenje na vas ostavilo najveći utisak i koje ste uspehe postizali? Ajmo da krenemo od Ire. Za mene je najveći utisak ostavio ovo takmičenje, sada što je bilo balkansko. To je ovo što si ti osvojila treće mesto, je li tako? Da. Možemo da vidimo ove medaljice. Zašto su dve medaljice? Ova manja je sa drugog takmičenja. A ovo je sportske igre mladih, sad prepoznatljivo. Da, ovde u Vranju se održava. To je ove, ovogodišnje, ja? Da. Jeste. Dobro. E sad mi kaži, gde si ti to bila na balkanskom turniru? Ko je sve bio od učesnika, ako znaš, naravno, i kada je bilo održano? Ove godine na balkanskom takmičenju bila sam u Prokuplju. Dobro. Bilo je, čini mi se, 11 učesnika. U mojoj kategoriji, da. I bila je jaka konkurencija, ali potrudila sam se i vežbala sam sa mojim trenerom i eto, postigla sam ovako veliki zapažen uspeh. Bravo. Jesu to devojčice ili dečaci, ili je mešovita grupa bila na takmičenju i što se tiče godišta, da li ima ograničenje? Bilo je 8 grupa, po 2 grupa. Godine u uzrasnim kategorijama, posebno dečaci, posebno devojčice. Inače, na tom takmičenju je bilo oko 154 takmičaja. To je skoro bilo sad oktobra. To je sad bilo u oktobru, u Prokuplju.
9 i 10, da. U Prokuplju na tom takmičenju učestvovala naša Ivana Odenović, osvojila treće mesto. U istoj grupi smo imali još jednu predstavnicu, to je bila Dunja Cvetanović, koja je osvojila prvo. Zbog situacije i neke prehlade, naša Justina je izostala sa tog takmičenja i ona bi bila u grupi favorita, to da znate. I imamo Sofiju Stojanović, koja je osvojila takođe prvo mesto u svojoj kategoriji do osmog razreda, i imali smo još jednu predstavnicu, Aleksiju Cvetanović, koja je postigla zapažen rezultat. Meni je Sofija ostala u sećanju zato što je ona bila, čini mi se, najmlađa učesnica kada su bile sportske igre mladih, koja je osvojila prvo mesto, čini mi se. Tako je, i na sledećim sportskim igrama upravo onaj plamen sportskih igara mladih je krenuo iz Vranja i ona je dobila tu čast da ponese taj plamen. Inače, svake godine na sportskim igrama mladih, na tom završnom takmičenju u Splitu, imali smo po nekog svog predstavnika, što direktno, što indirektno, što je u Justininom slučaju, koja je odavde krenula da osvaja, da krči put na takmičenju iz Vranja. Pokrenuli smo saradnju, održali smo nekoliko treninga, malo smo se nadovezali na rad njenih trenera. Pa, dobro, može ona da kaže kakav je uspeh. O nju ćemo da pitamo, da. Dobro, Justina, tebi su mama i tata Vranjanci, jel tako? Da. A ti si sada u Beogradu, ali nekako te vuče ovo Vranje, a? Da. Dobro, hoćeš ti da mi kažeš kako je krenuo tvoj put do uspeha? Prvo sam bila ovde, došla sam u Vranje na sportske igre mladih. Ovo regionalno takmičenje. Tu sam osvojila prvo mesto i plasirala sam se na Zlatibor. Dobro. Tamo sam bila druga i to je bilo državno takmičenje isto sportskih igara mladih, gde sam se plasirala u Split na međunarodno takmičenje sportskih igara mladih. Tamo sam osvojila takođe drugo mesto i to je nekako najznačajniji uspeh za mene. I tu nije kraj. Tek ste krenule vas dve, koliko ja vidim. Tek ste se zatrčale, što kažu, onako figurativno. E sada, ja moram i Nikolu da pitam. Izvolite. Kako si ti prošao taj put? Čuli smo, znači, kako si došao do svog trenera, do kluba. Gde si ti učestvovao na takmičenjima, s obzirom da imaš iza sebe neke godine u odnosu na njih dve? Da, dobro. Prvo moje takmičenje je bilo upravo kod mog trenera. Bila je u pitanju Liga Pčinjskog okruga, u kome smo grupno ostvarili, pa ja mogu da kažem, dobar rezultat, ne mogu reći zapažen, zato što smo osvojili drugo mesto. Znate, kod mene je kada ne budete najbolji u svom poslu kojim se bavite, ipak nije relevantan uspeh, ali možemo biti zadovoljni. Ja sam inače odigrao jednu od malo slabijih mečeva. U tom meču sam, u jednom sam pobedio, u drugom sam izgubio, ali verovatno zato što sam bio pod utiskom, to je bilo moje prvo takmičenje na kome sam izašao. Uglavnom su svi protivnici sa kojima sam igrao bili dosta stari, dosta iskusni, nisu sa sobom nosili tu dozu treme, tu dozu straha i nesigurnosti, ja sam to imao, tako da smo tu bili drugi. Posle toga sam učestvovao na još jednom omladinskom prvenstvu sa mojim trenerom. Tu sam bio treći. Sada ovog puta ne mogu da kažem da je to bilo zbog te nesigurnosti, već sam zaista odigrao jedan od slabijih igara. Nisam pokazao dobar rezultat. I naravno imam još neka lokalna takmičenja koja nisu baš vredna pomena, zato što su uglavnom bila slabog karaktera, nisu bila na državnom nivou, uglavnom samo u mom okrugu, u Pčinjskom okrugu, ali nadam se da će to vremenom biti bolje, zato što nisam se od samog početka fokusirao na takmičarske mečeve, već na moju pripremu za ono što želim da budem. Da, ono što smo čuli. On je izuzetan radnik, znači guta šahovske materijale. Da. Samo bih rekao, podržao bih mog trenera koji je rekao da je šah po svojoj prirodi i po svojoj suštini borba. Vidite, drugi prvog sveta u šahu, Emanuel Asker, je jednom prilikom rekao
Šah je u osnovi borba, a to je zapravo suština svake ljudske osobine i svake ljudske prirode, borba za opstanak. Dakle, šah nije samo igra, kako neki hoće da kažu. I šah nije samo sport, već je to jedna, on daje humanu dimenziju i zapravo nas uči da i u najtežoj situaciji ne treba gubiti glavu, već treba fokusirati se na problem i pokušati da rešimo. I čak nam šah nam izgrađuje moralne i pozitivno moralne karakteristike čoveka. Dakle, šaha izbija ta neka humana dimenzija i šah nam pomaže zapravo da rešavamo mnoge životne situacije. Kada se nađemo u problemu, ne treba gubiti glavu, čak i ti problemi mogu biti dobri ako ih uočimo na vreme, ako radimo na njima i pokušati da ih rešimo, a to se upravo dešava u šahu. Dakle, dođemo do neke prednosti prilikom igre, sada mislimo da smo tu bitku i dobili, onda se opustimo, ali onda protivnik uoči našu slabost, vidi da smo se mi opustili i onda nas dobije. Tako je isto i u životu. Dakle, ne treba se plašiti kad naiđemo na neki problem, ali isto tako ne treba se ni previše opuštati kada mislimo da sve ide kako treba. Dobro, koliko vi slušate vaše starije drugari iz kluba? Ili ih čujete uopšte kad vam kažu nešto? Koliko vam pomažu? Pa da, pomažu nam, pošto oni imaju više iskustva od nas i bili su na mnogim takmičenjima na koje mi još nismo bile i onda slušamo njihove savete da bi bile još bolje. Dobro, sa koliko godine može neko da dođe kod vas? Mislim na decu, naravno. Što se deće tiče... Ili ima limit posle za odrasli, interesuje me? Pa kažu šah igra za 7 do 77. Pa to znam, zato i pitam, pošto je škola šah. Recimo, kad bi trebalo da dođe dete, onog momenta kad se pojavi apstraktno mišljenje, šta bi to bilo, da ne kažem, bukvalno, kad počne da laže. Dobro, dok kreni da povezuje stvari, dete. Kad se javi, znači, to šta bi bilo kad bi bilo, uputno je, znači, poslati dete. Samo bih se nadovezao na Nikolino izlaganje. Mi u školi šaha probleme ne smatramo problemima, već izazovima i pokušavamo da ih rešimo. Znači. Tako. Pa dobro, to je jedna lepa lekcija i za, što kaže Nikola, za život. Prosto tako treba i u životu rešavati, ne gurati po tepih i ne smatrati problem problemom. Tako je. Eto, ja sam nešto naučila od vas danas. Ili imate vi nešto da mi još dodate, pošto uskoro moramo da prekinemo, dolazimo do kraja jutarnjeg programa. Evo, ako mlade dame nemaju ništa još da kažu, ako su sve rekle. Pa, eto, dodala bih da je šah jedna vrlo zanimljiva igra i da preporučam da svako dete proba da igra šah. Slažeš se. Izvolim. Evo, ja ću reći samo za kraj emisije, pozivam sve zainteresovane mlade ljude, željne znanja koji žele da nauče barem osnove šaha, žele da znaju kako se igra taj sport, jer je za mene to sport, pozivam ih sve da se pridruže našoj ekipi, da dođu u našim prostorijama Šahovskog kluba Vranje 1923. godine, da rade sa nama. Da rade sa čovekom koji nije samo trener šaha, već je i stručni konsultant šahovskog kluba Partizan. Ima jako dobru poslovnu saradnju sa njima, čak nastupa za taj klub. Njihov je trener u nekim situacijama, njihov sekundant. Znate, kako je fudbalski klub Zvezda i Partizan najtrofejniji klub u Srbiji po pitanju fudbala, tako i šahovski klub Zvezda i Partizan najtrofejniji klub. Tako da mislim da je zaista zadovoljstvo raditi sa čovekom koji je trener tako jednog elitnog kluba i mislim da se od njega može zaista dosta naučiti, tako da svako ko dođe u naše prostorije da bude naš polaznik, da bude naš član, eto, ima moju zagarantovanu reč i obećanje da se neće pokajati. Hvala. I još samo da vas pitam, odišao si ispromovisao, koliko ja vama bolja reklama ne treba. Apsolutno. Šta je ono možda se očekuje, eto, da čuju naši sugrađani, neko takmičenje možda u skorije vreme? Apsolutno, mi imamo 4 ciklusa takmičenja, imamo kadetski festival mladih, sportski igre mladih, imamo
takozvanu šahovsku olimpijadu i imamo liga takmičenje za decu. Ono što sada sledi? Ono što sada sledi je u zavisnosti od situacije vezano za pandemiju i tako dalje. Nismo napomenuli, uveli smo hibridni šah, šah klub Vranje, balkanski, prvi online klubski ekipni pobednik na balkanskom prvenstvu koji su Grci održali. Deca su odigrala ligu Pčinjskog okruga, ja sam nastupao, kao što je rekao kolega Nikola, za šah klub Partizan. Ubacio bih tu da su ujedno izabrali i mene za kapitena Partizana. I još jedan naš takmičar, Danilo Đorđević, je nastupao. Maltene pola ekipe iz Vranja je zauzelo četvrto mesto za Partizan. Nadam se da će ova deca prisutna ovde nastupati za Partizan junior, čak i za prvu selekciju Partizana, jer uskoro za sledeću godinu radimo scouting. Ja verujem da će deca uspeti, samo ja sam više za Zvezdu. Imamo prava. Pazite, jeste da su najtrofejniji klubovi. Partizan ima 23 ekipne titule, 18 puta je pobednik kupa, što je ubedljivo i što se ostalih sportova tiče. Najtrofejniji klub. Ja jesam Zvezdaš, ali cenim uspehe i rivala Partizana, uvek u svim sportovima, pa i u šahu. Lepo ste rekli rivala. Hvala vam na današnjem gostovanju, na izdvojenom vremenu. Ja vam želim puno uspeha u daljem radu, a mi ćemo biti u kontaktu da vaš trener, pa i vi dođete da nam kažete šta je ono što ste novo osvojili, eto da nam opet donesete ovako nešto lepo u studiju. Hvala još jednom. Hvala vam.